Idemo sada do Brisela gde je naš dopisnik Dušan Gajić. Razgovaramo o jednoj od najvažnijih tema za Evropsku uniju u ovom trenutku, a to su predstojeći izbori za Evropski parlament u maju. Izbori su ovoga puta drugačiji nego ranije, privlače mnogo više pažnje nego što je to inače slučaj. O tome smo i pričali u našim jutarnjim programima. A zbog čega je to tako, Dušane? Dobar dan. Da, evropski izbori ovog puta čini se privlače više pažnje u medijima i u javnosti nego što je to inače bio slučaj u prethodnim ovakvim situacijama. Jer da podsjetimo, zapravo evropske izbore od samog početka karakteriše mala izlaznost i interesovanje birača u poređenju recimo sa nacionalnim izborima i tako je u opadanju zapravo izlaznosti još od prvih izbora održanih tamo daleke 1979. godine. Vidjet ćemo hoće li ovog puta to neka veće interesovanje i medija i javnosti da se pretvori i u veći odziv birača tamo kraj maja kad se izbori održavaju, ali već sada vidimo više nekih stvari koji privlače pažnju. Recimo, jedna od činjenica koja se dosta komentariše je upravo mogućnost da kandidati iz Velike Britanije nevoljno učestvuju na izborima 23. ili 26. maja, što dovodi do jedne prilično apsurdne situacije da će nekih 70-ak poslanika iz Velike Britanije ući u Evropski parlament da bi zatim 3 ili 4 meseca kasnije, 31. oktobra, iz njega možda morali da izađu jer je to sad novi datum određen za Brexit ako do njega dođe. Druga stvar koja takođe privlači pažnju je mogućnost po prvi put antievropske, uglavnom desne snage, postanu značajan faktor u Evropskom parlamentu. Nijedna anketa za sada, naravno, ne predviđa ni izbliza da bi mogle da postanu većina u parlamentu, ali mogućnost da dobiju veći broj mesta, porast takvih snaga, znači da ih približava korak bliže proklamovanom cilju da protiv Evropske unije deluju i unutar evropskih institucija. Kakve sve to veze ima sa nama, šta se može očekivati, kako će izgledati Evropski parlament i šta Srbija i druge zemlje Balkana mogu da očekuju, da pogledamo u prilogu. 751 je ukupni broj poslanika i poslanica koji će se naći u ovom amfiteatru nakon izbora između 23. i 26. maja. U slučaju Brexita taj broj smanjit će se na 705. Nakon što se parlament konstituiše u julu, počeće izbor nove evropske administracije i njenih čelnih ljudi. Poslanica iz Slovenije Tanja Fajon već je u izbornoj trci za novi mandat. Kaže da u izbornom periodu ne treba očekivati značajne odluke u vezi sa Balkanom. Osjeća se već da institucije nisu više u najjačoj brzini, da mi polako idemo već na europske izbore, imamo druge izazove koji su ispred nas, da zadržimo u Europskom parlamentu i na čelu institucija neku proeuropsku značajnu većinu i da možemo nastaviti naravno dakle sa proširenjem. Posle 10 godina u Evropskom parlamentu, aktuelni šef delegacije za odnose sa Srbijom i dobar poznavač Balkana, Eduard Kukan, neće se kandidovati za novi mandat. U novom sazivu predviđa manju podršku za proširenje na Balkan nego do sada. Potrebno je imati prijatelje koji su spremni da se bore za proširenje, koji zaista veruju da bez uključenja Balkana ne možemo govoriti o celovitoj Evropi. To nije pozicija mnogih ovde u Evropskom parlamentu, a i mnogih vodećih političara u Zapadnoj Evropi. Verujem da će se proširenje nastaviti, ali bit će neophodno, i to je moja poruka regionu, mnogo aktivnija uloga vlasti Zapadnog Balkana. Projekcije izbornih rezultata za sada ne predviđaju dramatične promene. Narodne partije i evropski socijalisti izgubit će neka mesta, ali će ostati vodeće grupe u parlamentu. Desne i antievropske partije će porasti, ali nedovoljno da bi bili blokirajuća manjina. Očekujem naravno da će biti neke više populističke, nacionalističke sile, ali ne toliko značajno jer nakon Brexita i to što nam javljaju ankete u zemaljama Europske unije, ljudi i europski građani danas želju više, traže više od Brisela, barem tamo gde su neki zajednički izazovi. Test za odluku prema Balkanu biće i odluka o otvaranju pregovora sa Severnom Makedonijom i Albanijom najavljena za jun.
Eduard Kukan smatra da Evropska unija u dijalogu Beograda i Prištine nije pokazala liderstvo i da će to biti posao za naslednika Federike Mogherini. Već predugo je dijalog blokiran i mislim da nije bilo dovoljno reakcije od strane Evropske unije da se situacija promeni. Nadam se da ćemo imati stvarnog lidera na mestu visokog predstavnika Evropske unije u sljedećoj administraciji i mandatu. Bez takvog angažmana nije realno očekivati napredak. Pitanje je ko će zameniti Federiku Mogherini, komesara Hana i druge čelnike Evropske unije dolazi na dnevni red odmah posle održavanja izbora. Evropski parlament ove nedelje, zapravo danas ovde u Briselu, zatvara vrata. Ovo je bila nedelja poslednjih aktivnosti. Ostaje još sledeće nedelje da se održi plenarna sednica u Strasburu i to će biti kraj ovog mandata. Doduše, za nas je zanimljivo da će se 29. maja bi trebalo da se održi vanredna sednica spoljnopolitičkog odbora na kojoj bi komesar za proširenje Han trebalo da predstavi godišnji izveštaj o napretku Srbije i drugih zemalja Balkana. Posle izbora, kraje maja, moment u kojem će se okupiti novi saziv Evropskog parlamenta je početak jula, tačnije 2. jul. To će tada biti početak novog petogodišnjeg mandata Evropskog parlamenta. Dušan Gajić javio nam se ovoga jutra iz Brisela.